Ma ima boli me glava zbog tebe. Ma da, tebe boli glava. A se stvarno ne slijepo sanjao? A baš me zanima. Sigurno ste ovdje botana sanjali. Ama njega. Njega? Ma da. Ne. A šta prenda ako ja uzmem još jedan jogurt, a? Ajo. Ništa prende. Ojo. A ja bio bih hladno. Jaja paja. Ma koja jaja, ne volim jaja, jebo jaja. Šta si rekao? Jebo jaja bolje nešto 20 cm. O jesi pedo. Evo vam za friz, čujte. Evo vam za friz, čujte. To da, šiš, kad stavite. Laku noć. A Bog te jebo 50 kuna da boravi. A jebem ti Bog. A ćemo se nasmijat.